Nedelje prolaze. Težine se povećavaju. Mišići sve veći, veći. Drži sve više, više. I ti ga tu iznenadiš. Drkneš mu aminokiseline. I dalje povećavaš težine. U jednom momentu prestaje da ti se diže dugi. Ali to je samo na nekoliko nedelja. Jebi ga. Moraš da se žrtvuješ. Neko ona pička od Bruce Lee-a, koji je šiko koks jebo svako veče. To nije sportista. Kada primetiš da bi prebio Ćaleta, što ti nije poželao dobro jutro, odmoriš malo od steroida, pojačavaš klub, kajgane od 10 jaja, litre mleka, ceo fazon. Tad počinju amfetamini. Noćima ne spavaš, a mnogo si jak. Ideš tri puta dnevno u teretanu, guraš kontejnere do Save i nazad, jebeš ko lud. Ako imaš da, ako nemaš, jebi ga, samo guraš kontejnere. I tada znaš da si spreman. Kada provedeš 5 godina u baklu teretane, kada su ti ruke šunke, telo kasa, kada levom ubijaš, a desne se i sam plašiš, tada znaš da si spreman da ubiješ Spahiju, da ubiješ Indijanca iz Gandijeve, da mu slomiš nos, da krvari, da mu bude kriv, da vidi, da vidi kako izgleda kada ti se smeje ceo kraj, kada plačeš u pubertetu, kada ne možeš da imaš ribu, kada ne možeš da spavaš, kad sa 15 hrčeš kao matorac, kad